Mališani iz vrtića Kolibri pre podne su danas sa svojim vaspitačicama i pomoćnim radnicama organizovali veliko spremanje. Radile su vredne male ruke, metle, četke i kante za smeće. Puno njih je znalo zašto je radna akcija organizovana, a neki su se osmelili da o povodu govore i pred kamerom. Kako se ti zoveš? Milica. Milice, zašto ste danas izašli u dvorište vrtića, jel znaš? Da čistimo dvorište. Šta ste uradili? Šta ste sve radili? Čupali smo travu i brisali smo beton. Dobro, inače kad imaš neko đubre u ruci, gde treba da ga baciš? U đubre ili u kontejner. Kako se zoveš? Jovan. Jovane, hoćeš li da mi kažeš zašto ste izašli danas ovde? Da čukamo travu i da skopljamo đubreta. A zašto je to dobro da se radi? Da ne zagađujemo planetu. I da živimo u čistoj sredini, jel tako? A hoćeš da mi kažeš šta si ti konkretno uradio? Čupao travu. Gde se baca đubre? U kontejner ili u kantu za đubre. Smisao sutrašnje akcije Veliko spremanje Srbije, Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja jeste da se konačno formira zdrava svest kod ljudi, da životna okolina više ne može da podnese teret zagađenja i da svako treba da doprinese makar jednim malim delom njenom očuvanju, tako što neće bacati đubre bilo gde, već na mesta za to predviđena. Pokupivši đubre iz dvorišta svog vrtića i očistivši travnjake i zasade cveća, deca su dokazala da se očuvanje životne sredine uči i vežba od malih nogu. Podstrek i dobar primer dale su im i vaspitačice koje su sa njima jednako radile. S obzirom da se zna da je sutra dan Očistimo Srbiju i deca našeg vrtića priključila su se takođe ovoj akciji, pošto je subota neradni dan, onda smo mi to odlučili da odradimo u petak. Deca su od najmlađeg jaslenog uzrasta uključena u projekat ekologije i mi to provlačimo tokom cele radne godine. Čak smo radili na projektu, svako ima svoju temu sa kojom se predstavio u oglednim aktivnostima prošlog meseca. To je za njih zabava, vole da rade na tome, vole da oni opomenu starije kako treba da se ponašaju, pričaju o tome svakodnevno svojim vaspitačima, medicinskim sestrama. Iako su sve doživjeli kao igru, shvatili su da je baš na taj način najlakše naučiti kako je i zašto važno da životnu okolinu čuvamo od zagađenja. Kažu, znaće za u buduće, baš kao što znaju i pesmu. Deca su poručila onako kako umeju i na taj način se pridružila pozivu organizatora akcije Očistimo Srbiju da se svi sutra aktivno u nju uključe.